Dobrodošli u Jocinu kujnu. Danas pripremamo juneće ćufte sa povrćem. Jako će biti ukusno. Jako je dobro ovo jelo. Tako je savršeno puno ukusa da zaista preporučujem i vi da napravite ovo divno jelo juneće ćufte sa lepim povrćem. Možemo da krenemo u avanturu pripreme ovo. U 600 grama junetine sipamo jedno jaje, pola kafene kašike korijandera mlevenoga od semena korijandera, jednu kafenu kašiku crnog mlevenog bibera. Mi volimo da bude ljuto, tako da to je to. I stavljamo 3 čena beloga luka. I sve lepo posolimo i rukom izmešamo. Začini su se jako lepo sjedinili sa mesom, vrlo je ukusno. Sada pravimo lepe ćufte i lepo formiramo lepe ćufte. Pogledajte, tako to lepo ide. Slažemo jedan tanjir i radimo dok ima mesa, pravimo ćufte. Formirali smo lepe naše ćufte, stavimo ih na stranu i idemo dalje. U zagrejanu posudu stavit ćemo maslinovog ulja, dosta ćemo staviti 4, 5, 6 kašika maslinovog ulja, 300 grama ljubičastog crnog luka, ljubičastog luka, ovaj je nekako malo ukusniji. I odmah stavljamo 150 grama celera, stablike celera, on daje fantastičnu aromu i pržimo. Nakon 5 minuta prženja na jakoj vatri napravimo u sredini mali prostor i stavljamo 50 grama paradajz paste, koju znate da pasta voli temperaturu. I zajedno sa pastom pržimo dalje. Prošlo je 3 minuta, sipat ćemo jednu šargarepu iseckanu 120 grama, jednu svežu zelenu papriku 150 grama i crvenu svežu papriku isto 150 grama. Sada možemo slobodno da posolimo, da pusti tečnost i ovako zajedno pržimo. Prošlo je 7 minuta, sada stavljamo 5 paradajza svežega, i to posolimo, paradajz voli so. I promiješamo. Kada smo promiješali, stavljamo 2 mlada crna luka, koja isto tako namestimo, 200 grama šampinjona koje smo isekli, isto ga razmešamo. Naravno, i ovo ćemo samo malo da posolimo i pobiberimo, jer gljiva voli biber. Posle toga 1 kg krompira smo odsekli na polovine, isto razmestimo po našoj posudi i preko krompira sipamo soli. Naravno, nemojmo da preteramo, jer smo redovno solili kako treba. Sada u ovoj fazi stavljamo ćufte i poređamo ih lepo. Ćufte su nam jako lepo našle svoje mesto. Sada sipamo 3-4 decilitra vode. Vidjet ćete, sve će lepo da se smani i sve ovo će da se to jelo kada se izjednači. Ukus i kada je gotovo jelo odredit će vam kako je skuvan krompir. Polako poklopimo našu posudu, smanimo štednjak na minimum i ostavljamo da se kuva.
nakon sat vremena. Pogledajte kako to jako lepo izgleda. Sada ćemo da vidimo da li je, da, skoro je, krompir je skoro gotov. Sada sipamo 2 čena belog luka, koga smo izmijećili. I sipamo 3 kašike mirodije ili kopran. On daje ovaj završni ukus i završni ovoga našega jela, ova mirodija i ovaj beli luk. Poklopimo, isto nastavljamo na tihoj vatri da kuvamo još 10 minuta. Prošlo je 10 minuta, pogledajte, naše jelo je gotovo. Ove ćufte su kuvane, krompir i sva povrće je kuvano. Dobili smo jako lepe ćufte sa povrćem. Možemo da serviramo. Gotove su naše ćufte sa povrćem. Jako nam je uspelo, jako su ukusi fini. Toliko se izjednačilo ukus divnoga povrća i lepoga junećega mesa. Jako mi je drago što pratite Jocinu kuhinju. Do skorog vidjenja u novim avanturama. Puno, puno pozdrav od Jocinu.